Već dugo razmišljamo o tome koliko košta ta Svetog Petra kajgana, pa smo spitali šta mislite kolika bi njena cena bila kod nas? Pa kod mene na poslu kajgan od 2 jaja košta 50 dinara, ne znam koliko bi trebalo Svetog Petra kajgana da košta. Koliko će to biti? Koliko bi koštalo? 350 dinara. To je nezamislivo. Ne, nikako. Nezamislivo, da. Nikako. Kajgana? Pa... U kafani? Nije. Za 2 loze ti je po 70-140, to tačno znam u kafiću. Pa, otprilike bi stavili neku cenu. 2 dinara. Mala loza. Malo, 0,3. Mislim da mi Srbi to prodavali vrlo povoljno. Pa evo, jutro sam doručkovo, zato znam. Da ne bude previše. Kajgana ti dođe oko 4 jaja. To je nezamislivo. I sir. A da ne bude ni premalo, ono. I malo slaninice. Zar i to? Kisela voda ide u usto. Zar i to? 2 jabuke. To. Roštiljska kobasica. To. Crnog luka. To. A možda, ajde soma. Pa 500. Soma. 350 dinara. I to jabuke Š kategorije. Nije. Onda rođo 800-900 minimum, majke. Radio